Hvala Igor, sad je trebalo. Ajde. Jedan muški, to ti dovoljno. Ajde. Ne trebaš gas, to gas samo daješ kad kreće. Koji punjač imaš i doma? Ne, ne, imaš ne, zemolja. Ne, tu kočicu i stisni kočicu. Onda ne možeš dati gas, to ti trik jednostavno. Svaki put kad ga kurbaš, stisni kočicu. Evo. To ni cvaja. Ne možeš ga tako kurbaš. Gore, nađi točku, vum! Ne ono, ovo tu kaj ti radiš, to sam tako sigurno otvaja. Radiš gore. Nađi. Dok ide ti mekano sad. Još malo stisni. Stisni ga malo. Sad gore, dum. Sad gore, ne sad gore. Sad. I sad dum. Tu, treći, jedan put ne. Znaš kaj napraviš ti? Umoran je. Vidim ja to. Ti kad ovo stisneš, onda se odigneš od kurva. Ne od kurva se odigneš, nego od lijeve noge se odigneš i onda dupš. Sipu, ajde ovako. Stisni kočicu, ja ću... Stani. E sad mi treba. Aha. Čekaj, ti brzini. Sad je tu. Umerko, ovo je lakše ti kurva. Varo. Dobro, sad ga već zgrije, sad već kupom izvuči. Ajde, sad ti ga drži. Tebi problem, ti si vozi testovne motore. Ovo ti je kvačilo koje šaltaš i bez... Ma sad je to i novo još sve. Jer ti vlačiš ovaj, povlačiš kvačilo. Ne samo. Znaš kaj, tebi je problem, naučen si cestovni motor i sad imaš motokor čist. Da. Nemaš osjećaj. Ne, nije. I još novi čist. Dobar način. Znaš, stvari malo navike, moraš dobiti osjećaj. I uvijek ga obaci u ler. Znači, a ovo kaj sam ti te rekao da dodaš gaz. Ne. Stani. Brezu. Sad ćemo sam. Pa ovdje, probaj ga tu naslonit i onda kurga. Kameru ovu. HD ili? No, normalno. Ovo je moja HD. Ma, no, ovi nisu bili kad se okupio početak. No sad je zašlo, ovaj danas, prvi danas je zašlo. Evo. Nemo ga snimat, gore.